korak kad izvadimo sadnice, to je da ih pravilno rasporedimo da bi znali koja sadnica. Ovdje imamo kajcije, a ovdje su jabuke. Neko mora biti zadužen za to da vodi računa koja sadnica. Sad mi vidimo razliku među ove dve voćke, ali kad imamo i kruške, i šljive, i ostalo voće, nekad ne može da se uoči jasno razlika. Znači to su one koje nemaju kruške. Tako da prvo izvadimo sadnice i poslužimo. Ovde su kajsije, ovde su jabuke, ovde su trešnje, ovde su više i o tome strogo voditi računa. Sledeći korak je određivanje dužine između sadnice. Da li je 2,5 metra ili 3,5 metra. Za to nam je potreban kanap i metar. Ja sam ovde na 2,5, 2,70 obeležila kanap ovom crvenom tračicom, kako kasnije ne bi koristila metar, već znam da mi je ovo tačno 2,70. I tako sam, kao što vidite, obeležila kanap gde ćemo, na kom odstojanju će biti voće. Evo, ovaj kanap koji sam već odredila mere sam vezala konkretno za ovaj metalni stup, ali može biti od drveta, neka grana ili nešto, bitno je da nešto zavežete. I onda taj kanap vučem i zatežem ga. I kad ga skroz rastegnem, na drugoj strani takođe vežem. Kanap treba biti zategnut i onda tačno vidimo na obeleženim tračicama gde ide koje stablo. Kako bi znali, i onda se kopa ašov. Znači to je to. Kanap razvlačimo koliko god možemo, time držimo pravac i liniju plodoreda. A kopamo rupe tačno tu gde su crvene vezice gde smo obeležili. S obzirom da smo obeležili, sada bušimo rupe. Da li sa ašovom ili sa ovom spravom za kopanje. Kad radimo sa ovom spravom trebamo biti malo nežniji, ništa ne ide na silu, ona je napravljena da izvlači zemlju. Dakle, samo jako zavrtimo i podignemo na gore. Vidite kako ona izvlači zemlju, ali ništa se ne ide na silu. Ona je napravljena da sama ulazi u zemlju, dovoljno je samo da je okrećemo i naslonimo. Jednom smo izvukli, izvlačimo još jednom. Zapravo ona kopa u dubinu. Ajde, ti si samo pomoći. Samo polako, prosto. On je mnogo jak pančer. Evo, izvlačimo. Ajmo, kreći samo kreći. Evo, izvlačimo. Ajmo još jednom u dubinu, znači koliko god da nam je potrebno, ona može da ide u dubinu. Koliko treba da nam je dubina? Od 40 do 60 cm. Sve zavisi koliki je koren same voćke. Evo, mi smo sad ovde otprilike nekih 40 odredili dubinu i sledeće što radimo, uzimamo ašov i sa ašovom širimo rupu. Znači imamo dubinu, a sa ašovom sa svih strana podjednako širimo rupu. I kad je dovoljno raširimo, ona ima dubinu, mi ćemo sad uraditi širinu. Ta rupa je spremna za sadnicu. Iskopamo rupe, najbolje je pored svake rupe staviti sadnicu koja gde pripada. I da to bude spremno za volontere koje sade. Druga isto stvar koja je jako bitna, ovo je kalem na kajsi, da ako pravimo plodored, da kalem bude okrenut, da svaka sadnica, da je kalem bude okrenut ili ka jugu ili ka istoku. Da danas sutra kad bude nastao plodored, da prosto rastu i u istom pravcu. Tako da i ovo je kalem koji treba svaku sadnicu u istom pravcu okrenuti. Sledeće što radimo, uzmemo sadnicu koju smo odredili i polomljeni suvi koren malo skratimo. Znači sve to što je suvo i polomljeno možemo kratiti.
ove žile koje nam se čine da su baš dobre, njih možemo ostaviti. Sadnicu smo potkratili, zatim uzimamo đubrivo, ovo je stajsko đubrivo, ubacujemo na dno rupe, preko njega stavljamo zemlju, zato što koren sadnice ne sme da dođe u dodir direktno sa stajskim đubrivom ili mineralom. Stavljamo zemlju, zatim stavljamo sadnicu, i zatrpavamo zemljom. Zatrpali koren, nagazimo zemlju kako bi slegli zemlju, da nema šupljina i učvrstili stablo da stoji i onda dodamo malo vode i zatim opet stavljamo zemlju i zatrpavamo do kraja. Kad to uradimo, onda opet blago gazimo, ali ne ni previše, jer ipak trebamo isisnuti vazduh iz zemlje, ali ne skroz. I po mogućstvu, ako je moguće, da ovo mesto oko sadnice bude blago ulegnuto, kako bi se voda slivala, znači da ne bude brdasto, nego da bude blago ulegnuto kako bi se voda slivala ka korenu i ka sadnici. Stavimo redove, ovo je sad prvi red, što vidite. I one su na određenoj dimenziji, tako poređene. Kad stvaramo drugi red, ne sadimo drugi red naspram voće naspram voće. Nego kako imamo dve voćke, ova u drugom redu ide između te dve voćke, tako gledamo. Razmak između redova mora minimum biti 3 metra. Tako da voće u sledećem redu koji se sadi se naspram između ove dve voćke. Tako da se sadi cik-tak. Kad pogledate red, to bi išlo cik-tak, cik-tak, cik-tak. Eto, to je isto bitno da se zna.